Užasno vršnjačko nasilje odnelo je, na žalost, još jedan život. Pre nekoliko dana sahranjen je 16-godišnji Ivan Adamov. Tužna povorka od nekoliko stotina đaka i rodbine na večni počinak ispratila je 16-godišnjeg Ivana Adamova, mladića koji je pre nekoliko dana tragično izgubio život u Pančevu. Anđeo, anđeo, dete. Školsko zvono označilo je kraj 7 časa. Drugari su se pozdravili sa Ivanom, pomalo začuđeni onim što im je to veče rekao. To veče, 7 čas, rekao kao treba da se bijem. S kim šta, ništa nije treba da kaže. Bili smo tu uz njega 10-15 minuta, pa smo svi otišli kući. Jer niko nije znao da će tako nešto da se desi. On je ostao sa nekim njegov drugar, ne znam ga ja, lično. Došao je ovde. I zajedno su posto otišli Ivan i još 2-3 drugara. Ne znam tačno. To nisu bili drugari iz odeljenja? Ne, stari. U Pančevu, u jednom mračnom prolazu, nekoliko mladića prisustvovalo je tuči između 16-godišnjeg Ivana Adamova i godinu dana starijeg NS. Oni su se družili tamo na novoj misi prošle godine. To je grupica neka, stalno su se družili i zbog nečega se posvađali. Nama Ivan ništa nije govorio u razredu. Su se najpre fizički sukobila, da bi nakon toga 17-godišnji NS izvukao nož i zadao Adamovu smrtonosni ubod. Ivan je pokušao da pobegne, ali je nakon nekoliko metara pao i ostao mrtav. Za kratko vreme, tragična vest pročula se po gradu. Najbolji moj drug me je zvao i rekao je Adam je ubijen. Ja nisam znao gde se nalazim i tu sam krenuo ja da plačem i moji su se potresli, nisu verovali uopšte da je mogao tako nešto da se desi. Čula sam da su samo u pitanju odmeravanje snage, ko je jači, znači fizički, i da su se prepucavali po tom pitanju već izvesno vreme. Ni škola nije imala uvid u sve to, niti su imali roditelji uvid u sve to. Zbog nekog rivalstva se pokaže, dokaže ko je jači, ko je spretniji, izgubi život. U Pančevu svi imaju samo reči hvale. Uvek nasmejan, raspoložen, probleme u školi nikakve nije imao. Sve se to tako za jedno veče skomplikovalo. Nikako ne mogu da povežem njega sa celom ovom situacijom iz prostog razloga što je pristojan mladić, pun samopouzdanja, takav je bio. Planirao je da završi školu, da položi vozačke, da ide preko, da radi, da zaradi neki dinar, ali nije mu se dao. Nastradali tinejdžer je pored školskih obaveza radio i na pijaci u Pančevu, gde su njegovi roditelji imali tezgu i lokal. Mesto gde je dosta vremena provodio, sada posećuju đaci iz mašinske škole i svi oni koji su ga poznavali. Nekoliko stravičnih slučajeva porodičnog nasilja, vatreni obračuni i dojava o bombi u prepunom Delta City-u, između ostalog obeležili su prethodnu nedelju. Užasna porodična tragedija u Beogradu. Hitna pomoć primila je poziv komšija nešto posle 21 času, a po dolasku na lice mesta mogli su da konstatuju samo smrt dvojice muškaraca. 65-godišnji S.J. usmrtio je svog 91-godišnjeg oca, a nakon toga sam sebi je oduzeo život. Njihova tela su pronašle komšije. Prema nezvaničnim informacijama, sin je ubio oca hicem u glavu, a potom je sebi oduzeo život. Na mestu tragedije pronađeno je oproštajno pismo koje je napisao ubica. Prema nezvaničnim informacijama, on je u poslednjoj poruci napisao da mu je žao zbog svega, ali da više ne može da živi na taj način i zamolio za oproštaj.
Samo dan kasnije, 49-godišnji MŠ ubio je bivšu nevenčanu suprugu, a potom izvršio samoubistvo u porodičnoj kući u Pećincima. Prema prvim informacijama, muškarac je u sred dana ženu na smrt izbo nožem. A potom je presudio sebi vešanjem. Njihova tela zatekla je majka muškarca. MŠ je nedavno služio kaznu zatvora na koju je bio osuđen na 15 godina zbog silovanja sa smrtnim ishodom. Policija intenzivno radi na otkrivanju motiva ove tragedije. U ponedeljak ujutru ekipa hitne pomoći u Beogradu ostala je zatečena scenom koju je ugledala ispred zgrade na Voždovcu. Sačekala ih je devojka starosti oko 27 godina, krvave glave, sa detetom u naručju. Kako se sumnja, mlada žena je žrtva porodičnog nasilja koja je uspela da pobegne od muža nakon što je napao sekirom. Srećom, dete nije bilo povređeno. Podsetimo, u porodičnom nasilju u Srbiji od početka godine stradalo je 28 žena, a za samo 6 meseci prijavljeno je čak 17.000 slučajeva nasilja. Četiri osobe povređene su u tuči i vatrenom obračunu, koji su se u noći između nedelje i ponedeljka dogodili u Sremskoj Mitrovici. Kako nezvanično saznajemo, u lokalnom kafiću ranjeni su policajac VN i pevačica koja je nastupala te večeri, dok je zatvorski čuvar povređen u tuči. Prema prvim informacijama, došlo je do masovne tuče. Navodno, policajca koji nije bio na dužnosti, nožem je neko ubo u butinu. Potom su iz dva pištolja ispaljena dva metka. Hici su pogodili policajca i devojku. Jedan mladić u tuči je teško povređen. Na svu sreću, niko od njih nije životno ugrožen. Krv i na ulicama Niša. 33-godišnji meštanin tog grada ranjen je u pucnjavi u subotu uveče. Napadnuti muškarac pogođen je u nogu. Prema prvim informacijama nije životno ugrožen. Na licu mesta pronađene su čaure, a napadač je pobegao u nepoznatom pravcu. Detaljnija istraga je u toku. Ništa mirnije nedelje za nama i u regionu. 29-godišnji bokser Dragan Roganović teško je ranjen u pucnjavi na Cetinju. Prema pisanju crnogorskih medija, Roganoviću je u leđa pucao za sada nepoznati napadač, u momentu kada je izlazio iz svog automobila ispred zgrade u kojoj stanuje. On je van životne opasnosti. Stravična saobraćajna nesreća dogodila se u ponedeljak u blizini Loznice. U sudaru dva automobila poginule su majka i ćerka, 33-godišnja Danijela i 53-godišnja Svetlana Stepanić. Kobne večeri one su zajedno sa ocem bile na proslavi rođendana kod rodbine u Gornjem Dobriću. Tek što su izašli automobilom iz dvorišta na glavni put, na njih je od pozadi naleteo džip. Na licu mesta izašla je policija i vatrogasna ekipa, a povređeni vozač je hitno prebačen u opštu bolnicu u Loznici sa teškim povredama, opasnim po život. Pripadnici službe za borbu protiv organizovanog kriminala na širem području Beograda i Paraćina uhapsili su 16 osoba. Sumnja se da su od januara 2015. do decembra 2017. godine počinili krivična dela, zloupotrebe položaja odgovornog lica, poreske utaje i pranja novca. Jedan od uhapšenih je 55-godišnji EH. Sumnja se da je početkom 2015. godine na teritoriji Srbije organizovao kriminalnu grupu, čiji su pripadnici osnovali privredno društvo sa sedištem u Velikoj Britaniji, otvorili račune tog društva u Republici Makedoniji i osnovali 4 privredna društva sa sedištem u Srbiji. Nakon nekoliko različitih transakcija i vraćanja novca u Srbiju, zadržavao je proviziju od oko 8%. Sumnja se da su na taj način pripadnici organizovane kriminalne grupe pribavili za sebe oko 41 milion dinara. Odgovorna lica firmi u Srbiji takođe su učešćem u ovim transakcijama utajili oko 91 milion dinara. Policija u Sremskoj Mitrovici i Užicu zaplenila je više od 35 kilograma marihuane. Tom prilikom uhapšene su dve osobe. U automobilu kojim je upravljao 55-godišnji muškarac pronađeno je 32,6 kilograma marihuane spakovane u 56 paketa. U akcijama u Užicu i Arilju zaplenjeno je više od 3 kg marihuane i uhapšen je 60-godišnji muškarac. Samo dan ranije u dve odvojene akcije pripadnici službe za borbu protiv organizovanog kriminala zaplenili su 16,5 kg marihuane.
Ovo je maskirani razbojnik koji uz pretnju nožem pokušava da opljačka kiosk na Čukaričkoj padini u Beogradu. Međutim, na lice mesta munjevitom akcijom stižu i pripadnici policije. Oni su uspeli da razoružaju razbojnika i spreče pljačku. Utorak oko 17 časova policija u Beogradu dobila je dramatičnu dojavu da će te večeri biti izvršen napad na tržni centar Delta City. Preko razglasa je naređena hitna evakuacija svih posetilaca i zaposlenih. Odmah po pozivu na lice mesta je poslata kontradiverziona ekipa policije sa psima, koja je temeljno pregledala ceo objekat. Na sreću, ispostavilo se da je dojava o bombi bila lažna. Iako ni malo naivna, ova vrsta prestupa do sada nije sankcionisana u krivičnom zakoniku. To uopšte nije igra. Nije igra zbog toga što mi sada ne možemo da u vreme terorizma i svega ovoga što nam rade, kako rade ovi ISIS i ovi drugi fanatici, da budemo, ravnodušni. Nema veze, neko se šali. Policija nikad za takvu dojavu ne sme i ne čini zapravo, i to je dobro, da ne proveri. Zato evakuacije, zato materijalna i nematerijalna šteta više je.